Welcome to stream, sir, good game, sir. Da imamo šta nudiš, zemljače, koliko nudiš, zašto nudiš? Ajde, zemljače, dođi mi, majstore, da vidimo zašto si majstor, jed. Gde si, zemljače? Uđi u Škotsku, prijatelju, uđi u Škotsku, ljubitska na ideje. Ljudi, bacite neku ideju, čovek ušu u Škotsku, jed. Kako se beš igra? Zaboravio sam, jed. Stilom na Grčke ti treba dva vremena. Stilom? Pa ne bi stilom mogao da dođem do Grčke do 6 meseci, jed. Šta kažu komšije? Komšije će da me biju zbog preglasnog rock'n'rolla, spomenju mi familiju, teraju me da đavola. Ko zna, možda avionom je. Pa ja ću sa stilom, brati. Jef petu tiku. Ja ću sa stilom, brati. Izvini, šampione, ja ću sa stilom. Koliko treba stilu, ako sad krenem prijatelju, koliko mu treba vremena da dođem do Grčke? Pa jedno 6 meseci. Jedno 6 meseci. Možda i više, brate. Ako sad krenem, pazi, znači ovako, april, maj, jun, juli, avgust, tamo ću ne stići kod tebe krajem avgusta. Tako je, prijatelju, imao šak pa dao je. Tako je, prijatelju, otvori mi sve vrata. Obično čovjek sa stilom koji demontira na neki svoj način. Pa to je istina, prijatelju. To kad dovatim, tu nema oću, neću, je. Stilo ide do Grčke. Kako, prijatelju? Na kamionu, je. Kako, prijatelju, je. Samo mi objasni kako, pošto mi nisu javili. Vidi, otvorena linija, pa da si rani bio. Idi trotinetom, električni met. A što misliš, uštedim gorivo, et? Mi to što kažeš, et? Vidi ovo, et. Prijatelju, ovo je rešio da me spakuje za more. Da si se šalim, zezam, ali oteć je prijatelju mnogo brzo da zagremi. Ljudi, već kada gde ne, čovjek ti je otvorio zveri, et. Pa vidi šta radiš, Zemljaković, et. Čak i stani prebacivke, et. Prijatelju, kako se kaže ovo kod vas u kraju? Prebacivke preko Ibarske na rolovano ili dva rolovana, čekaj sam i ovde. Običan čovjek neće da radi sve na čovjeki. Običan čovjek koji kad ovati to puca, to smo zaslužili. To prijatelju te vteriši tamo negde. Običan čovjek koji kad ovati to puca, i to baš puca, iskreno. Sad su vati za tikvu, imam pravno kažem. Ojojojo, prijatelju nisam te vidio, et. Izvini prijatelju, ovde ti nisam vidio, et. Ti stvarno misliš ovde neće da uzmem, et. Dobro, pitaj me, izvini malim te, čekaj, stani. Uplaši me, a ja ovde nisam vidio, jed. Izvini, prijatelju, ja stvarno, bre, ljudi, ne vidim, jed. Stvarno, ljudi, sam, bre, ne vidim, bre. Čekaj, pa ne vidim, jed. Stilo ovo, stilo ono. Prijatelju, ja sam čovek sa stilom, jed. Good game, sir.